Gdje si Milka? Evo me iza. Šta radiš Milka? Radim. Kakav si? Si mi dobro? A radiš? Eto dobro, kako i vaca. Evo opet sudbina da se sretim. E pa šta ćeš? Ja no. Svake godine kod tebe svratim. Bog ti pomogao i tebe i svakome tvome i do... Milka, ja jedan amanet nosim od jedne moje prijateljice iz daleke Kanade. Hvala ti, Ido. Poslala mi je novac da kupim kozu da obradujem nekoga. Ja sam jednu kozu uzao za tebe, pa eto danas sam dotrao tu kozu hvala za tebe. Hvala ti, Ido. Hvala ti, zdravo bio i ti, tvoja poroditi, ta što je pratila tamo. E, pomožu, dobro, Milka. Dobro, dobro. E, tako. Thank you.
Milka, evo ponovo smo kod vas, ovde u vaše selo. Hvala Bogu, Ido, ti si ukanio u ovome ledu i snijegu. Te si došao, hvala tebe, do Boga ti hvala. Ova će mi koza mnogo značiti pomo, Ido. I hvala nome što je pratio da je ti kupiš i ti što se muči da si je kupio, Ido, tero. Pa eto, mi znamo da si ovde sama, imaš ti i rođake i komšije, gledaju vas, ali... Imam sinovce, imam sinovca, dva sinovca, ovo mi i zet mi je. Bog zna, nema nekoga, ali oni me pomažu i oni me drugoga kraja idu ti, znaš, ja, da ti ne pričam ništa. Milka, kako si sa zdravljom, reci? Svako jako. Jesu dolazili iz opštine da te obilazu? Joke, nema i nikako. Nema još pomoći? Ništa. Jedino od tebe i od Boga jednoga i od ti ja što preko tebe spremaju vam. Šta ću drugo da ti rekem, Ido? Milka, koliko imaš godina? A nema mnogo. 80 sad će, ja mislim, 80. Eto ti, šta će ti više? Da ti pričam manje. A kakav je život u samoći ovde? Kako je? U samoći život. Gora noć nego dan, dani si mrne, a noć. Ali opet Bog pomaže. Bog pomaže. Ima još dobrih ljudi. Ima dobrih ljudi i pomognu i čuju i vidu sa svakog kraja. Bog im pomogao. Bog im pomogao gdje čuli i ne čuli. Hvala Ido za ove namirnice i tebe što si ti došao i kupio i oni što su pratili. Do Boga im hvala i tebe i njima. Da drugo, šta ću Ido? Na ovome ledu i snijegu se mučio te si došao, ovdje boljare površica. Površica voda nas malo mešala. A dobro, mi na tuđe noge. A, treba i s tuđim nogama vlada. Treba, još kako? Mi smo ovu kozu uzeli u Rašku jutros, pa se vratili za Pazar, pa vamo 110 km smo prošli. Jes Boga mi, baš ti hvala, Ido. A jesi mogao bez toga? Nisi, no imaš dušu. Imaš dušu tako da ti Bog pomogne, Ido. I tebe i onome ko je pratio pare i naredio da se koza kupi. Da hoće da su veri da si mi ti uzeo kozu. Dobro bi bili kad bi visenice došli. Da me vidu i da me pomognu. Koji dinar? No i nema da mi dadnu za lijek da kupim malo namirnica, da kupim nešto, nemam. No mi tražu za struju da platim, ja nemam struje da platim. Došlo mi 17.000 sad onomat, da ja dadnem, odakle ću da im dadnem ja. Da idem da se vešamo šipurak, da bi ubrala šipurak, da njima platim struju. Šta ću Ido? Neće da me pomognu, nek Bog pomogne i ti, oni ko će, oće ko neće, ja ne mogu subiti. Vi ste mene obradovali, a vas Bog obradovao, otkud najviše željeli šta željeli, Bog vas obradovao. Šta drugo da vi reknem, do Bog da vi pomogne, drugo šta ću. Nećemo vas zaboraviti, Milka, kad hvala dojmamo vremena, doćemo da te obiđemo. Hvala Ido, ja šta ću? Ova me sinovci gledaju, ova me zeti sinovac isto gledaju. Ali i oni imaju svoje kuće, ne mogu da su kod mene stali. Dobro si došao u selo Boljare. Hvala ti što obilaziš ovu našu babu Milku, našu i tetka i strina. Nam dolazi i hvala ti puno, te ne zaboravljate i posjećate redovno. Ja sam išao nekoliko puta u opštinu Sjenicu. Kod Novaka Dumića sam obilazio, pridavao sve dokumenta za neku penziju ili socijalu. Obećao mi je da dadne tu socijalu, ali toga još nema ništa. Radovala se i na mirnicama, a još više kozi i dvojim jerićima. Koliko ima vaše selo domaćinstava? Pa i malo je naše selo, bilo je malo, ali čuveno. Ali sad je ostalo na 4 kuće u Boljare selo, a ovi su nam drugi po strane otišao za godinu. Koliko je nekad brojalo? Pa brojalo je 18 kuća. Na 4 kuća? Tu je nekad biraličko mese, birali smo... Glasovi se ovdje nas održavali glasanja, koliko je nas imalo u selo Boljare. Ali sad je otišao to kut koji je pršlo i tako. Milka ne napušta Boljare. Milka nema napuštanja. Milci i mene i ovim rođacima bez Trnokopa napuštanja nema. Hvala, Ido, zdravo bi. Ja ne tražim bolje, niđe no kod nije ovdje što sam Ido. Niđe bolje. Dobro te gledaju, Milka. Gledaju me, hvala njima kao da sam i rodila, ne drugče. Da sam i rodila tako ne bi sigurno. Evo, poštovani prijatelji, ponovo smo kod Milke kuću u selu Boljare.
na samoj granici Srbije i Crne Gore, mogu s pravom da kažem, zaboravljena baka, zaboravljena nana koja živi ovdje u ovom selu. Prošle godine obraćao sam se u opštinu Sjenica, u socijalnu ustanovu, da obiđu ovu zaboravljenu dušu, ali nažalost, evo i godinu dana je prošlo, niko nije otvorio vrata ovoj starici. Ovom prilikom apelujem na nadležne u opštinu Sjenica da obiđu ovu zaboravljenu baku. Ja se nadam, neće mi se naljutiti, ovo su samo dobronamjerne kritike. A mi smo danas donijeli amanet Milki, našoj baki. Kupili smo kozu Dragica Volš iz daleke Kanade. Ona je veliki prijatelj ljudskih sudbina, rodom je iz Bosne i Hercegovine, iz mjesta Pale. Živi i radi u Kanadi i poslala je 300 kanadskih dolara da obradujemo nekog sa jednom kozom. Pa evo, Dragice, ja sam danas prešao 110 km i vaša mane smo danas predali ovoj našoj Milki kući. A ja se s njom poznajem, mi smo veliki prijatelji. Svake godine obilazim ovu nanu. Eto, danas sam predao vaša manet. Kupili smo i kozu. Kupili smo i kozu 180 eura i dva jerića. Nadam se da će ova koza mnogo pomoći. Sad ako Bog da ide proleće i lijepi dani. Pa eto, Milka će se pomalo zanimat. Eto, da Milka. Nima s kim da pričam skozi ovo, šta ću? Ej, Milka. Šta ću? Evo, Dragice, to je naša nana, baka, kako ja kažem. Ima 80 godina. Vaša mane smo danas predali ovoj starici. Hvala vam puno. Hvala vam na ukazanom povjerenju. I hvala svim prijateljima širom sveta koji su ovih dana poslali svoje sadake, svoje sevape, svoje donacije na adresu. Ja uvijek kažem na adresu moje duše. Hvala vam još jednom na velikom povjerenju. Doviđenja, Milka. Srećan put, Dido. Evo, kiša poče. Kiša poče da ne počne snijeg. Strane od snijega. Neće, Milka. A vidi da je snijeg i sad. Nije, nas dobri pratu. E, daj Bože, da ne prati, da ne srećan. Hajde, doviđenja, Milka. Srećan put za Boga.